I pozdravljam se nešto što Place i danas ne igramo ništa, nego jednostavno radimo jedan informativni klip, infoklip, zato što jednostavno sutra je polazi škola, to je počinje mi škola, a ono, nemamo ono, šta, mislim ono, Game & Craft te stvari baš ono, neki mini game baš mislim ne snime, nego mi se pravi neki informativni klip koji mislim da je drugi već na kanalu. Inače, izvinite ako budem kašljao, šmrkao i to, došlo roba pa zato šmrčim, šmrkćim, what the fuck, koji feel. Inače, informativni klip je, pogledajte ga do kraja, je o par stvari koje želim da kažem. Prve je što ću biti neaktivan na YouTube-u. Znači, pošto počinje škola, želim da imam dobre ocene prva dva mjeseca, poslije će valjda biti meni lakše ako dobijem dobre ocene prva dva mjeseca. Dakle, da klipa možeš čekati to u fazonu jedan put nedeljno i te stvari. I to, možda neka veća aktivnost na Facebook stranici, to ali ne verujem. Isto tako, evo, sad kad sam rekao to za neaktivnost, pošto ono, škola mi je dosta bitna, iako neću učiti 24/7, znam, ali jednostavno ono, nemam opet samo školu. Isto tako želim da kažem da su skin packovi napokon realizovani, pogledajte dole u deskripciji, pogledajte deskripciju, pogledajte opis klipa. Imate dva linka za skin pack version 1 koji mi je pravio Filip Pešić, hvala mu, i version 2 koji mi je pravio Gamers u 1000 koji ima mnogo više skinova. Mislim da će neki novi se svide. Dakle, da, mislim da imam moj original tu, nisam siguran, ako nema onda, nema veze, ono, skinite ono, mislim, idite na ono, skin search and tražite moj ili tako nešto. Da, hvala gamingu, to jest Alexi i Filipu Pešicu za ta dva skin packa, version 1, version 2, a vi ako hoćete, idite, pogledajte opis klipa, imate ta dva linka u opisu, dakle da, ono, ako hoćete skinite ono, i to, i to. Isto tako, želim da kažem isto da, ono, posetite znači moju Facebook stranicu, pošto dosta mi je rečeno da kažem kao klipu ima. Posetite, kaži paži da posetite Facebook stranicu i te stvari, dakle da evo kažem ovom prilikom da posetite moju Facebook stranicu, link će biti u opisu normalno. Dakle da ono, to je bilo to, znači od ovog informacijalnog klipa, znači žao mi što je bio ovako kratak, ali to je bilo čisto nešto malo da vam kažem. Neće biti baš mnogo aktivno na YouTube-u, znači ono možda jedan klip nedeljno, možda dva. Da pogledate skin packove i da posjetite Facebook stranicu, pošto nikad ovako lično nisam rekao da posjetite Facebook stranicu. Mi ima dosta, već ima 227 lajkova, što je super za mene. I isto tako želim vam zahvalim za 1500 subscribera, to što mislim da je prošlo 2-3 mjeseca kad sam imao 1000 subscribera. Dakle, stvarno hvala i na tome, dakle da mi se vidimo u nekom sljedećem klipu i to je bilo to. Pozdrav!